Dobrodošli, dobro moji ljudi na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim tarot čitanjem. Ovaj video imaće i produženi deo za ekstra VIP članove, pa ukoliko želite pristup produženom sadržaju na mom kanalu, nedeljnim tarot prognozama i ličnim čitanjima svakog meseca, možete da pritisnete ovo plavo dugme join, odnosno pristupi, i da sledite dalje uputstva. VIP član možete da postanete i putem linka koji se nalazi u opisu videa, dakle preko moje Patreon stranice i preko moje Ko-fi stranice. Ukoliko želite lično tarot tumačenje, pišite mi na Viber, WhatsApp, broj telefona se nalazi na ekranu, a u opisu videa možete preko linka, odnosno preko moje Ko-fi stranice, da naručite direktno čitanje. Hajde da krenemo sa današnjom temom. Čitat ćemo karte za avgust mesec i vidjet ćemo šta nas to očekuje u avgustu. Prema porukama karata, 3 grupe karata, 3 kristala. Za grupu broj 1 izabrala sam ovu kartu i kamen citrin. Za grupu broj 2 ovu kartu i amazonit. I ovo će biti grupa broj 3 i čeri kamen. Daću vam malo vremena da se intuitivno odlučite za svoje čitanje, pa krećemo sa tumačenjem karata. Ukoliko vam je potrebno više vremena, možete da pauzirate ovaj video i da odaberete svoju grupu. Pozdrav za grupu broj 1, vi ste odabrali 10 štapova, to znači da se u avgustu oslobađate nekog tereta. Ovo je izlaz iz neke teže situacije, odnosno situacija koja vas je baš onako opterećivala. Možete imati manje posla, manje odgovornosti, manje osjećaja odgovornosti i kao da eto krećete u neko novo poglavlje prilično onako zadovoljni i rasterećeni. Konačno imate nekoga ko može da vam u nečemu pomogne da preuzme deo odgovornosti i tereta. Kada je reč o poslu, kada je reč o efikasnosti, vidim da ćete sa nekim podeliti obaveze i mnogo vam znači ta podrška i pomoć. Dakle, imamo kod grupe broj 1 olakšanje. Izlazak iz te naporne neke faze. Da vidimo šta je još grupa 1. Da, kraj ciklusa, definitivno imate završetak neke faze i to onako uspešno, prilično ste zadovoljni u avgustu. Odustajete ovdje od nekog dokazivanja, od potrebe za nekim dokazivanjem. Da li je reč o emotivnom životu, da li je reč o poslu. Prosto vidim emocionalno rasterećenje, ali i rasterećenje kada je reč o nekim vašim ambicijama, zadacima. Vidim da izlazite iz tog dužeg perioda. Ovdje je kod vas duže trajao taj ciklus kada ste morali da budete 100% tu negde prisutni, kada ste morali da se pomučite za nešto, da se onako više potrudite, i vidim da taj sad naporan period prestaje. Možda konačno otpuštate i neku ljubavnu priču, kao da izlazite iz tog emocionalnog ciklusa koji vas je prilično opterećivao i otvoreni ste za novu ljubav, ali ja vidim sudbinsku ljubav za mnogi iz grupe broj 1 u avgustu. Konačno ćete se možda zaljubiti, konačno ćete naći osobu koja bi mogla da bude značajna za vaš život u smislu dugoročne neke veze i dugoročnih planova po tom pitanju. Možda izlazite iz nekog težeg ciklusa kada je reč o trenutnom ljubavnom odnosu, izlazite iz teške faze i otpočinje jedno poglavlje koje donosi više zadovoljstva, uživanja, jednostavno opuštenosti, relaksacije. Možda ste do sada bili opterećeni poslom, novcem i to je uticalo na vezu i vidim da nema više ni te vrste opterećenja. Također vidim da se više sa nekim ne takmičite ili nemate potrebu za nekim dokazivanjem na poslu. Jednostavno dokazali ste sve što je potrebno i vidim da ste spremni za neki sljedeći korak. Drugo, imate direktno neku ponudu koja podrazumeva, i to može biti poslovna ponuda koja podrazumeva da više ne morate da počinjete od nule ili da se baš trudite da dođete do neke pozicije. Vi ste direktno na poziciji koja vam odgovara.
već u avgustu imate taj novi početak, to je novi start za vas. Možda ćete, potpisati neki fantastičan ugovor koji donosi jednu bolju zaradu, dugoročnu stabilnost. Da, vi ste ovo zaradili. Ozbiljno. Ozbiljan trud i rad ste uložili u nešto i vreme je da se sad to isplati. Grupa 1 dobija i neku isplatu. Imamo i više novca na računu, ovo su viša primanja, ovo konačno, kažem, kreće nešto da vam se isplaća i više nemate taj teret finansijski. Ovo je baš jedno rasterećenje. Kao što sam rekla, i emocionalno i finansijsko. Više ne morate da brinete. Vidim jednu stabilnost i to dugoročno od avgusta meseca. Grupa 1 ulazi sad u tu stabilnu fazu. Kad imate siguran posao, kad imate stabilna primanja i to više nego dobra, više od očekivanog i nešto ste, možda završavate, možda konačno završavate sa učenjem, možda dobijete diplomu, možda ćete moći konačno imate neki papir i dokument kojim raspoložite, možete da se zaposlite negdje, da naćete odgovarajuću poziciju, ali ja vidim i ponudu konkretnu, poslovnu. Preporod i regeneracija, definitivno rasterećenje. Ovo je neki teret koji vi duže nosite ovaj teret. I mislim da ono što budete otpočeli u avgustu zaista ima dosta potencijala. Vidim da ćete biti i produktivniji kada radite bez tog opterećenja. Vidim da ste fokusirani, vidim da ste zadovoljni jer ne radite, kažem, više pod nekim pritiskom. Šta još donosi avgust, grupe broj 1? Sigurnu poziciju, znači budite uvereni da ono na čemu ste do sada radili, da je to na sigurnom, da to neće negde proći nezapaženo, da će vam se to definitivno isplatiti. Vi ovdje imate sigurnu poziciju. A long way home, sad konačno pronalazite možda i to mesto, radno mesto koje ispunjava vaše kriterijume. Mislim da ćete konačno moći da se možda više posvetite porodici, ljudima koje volite, možda više nećete toliko biti zauzeti. Ne možda, nego sigurno, jer više nema potrebe da budete negdje toliko odsutni da biste izgradili neku solidnu osnovu za dalje. To se u avgustu definiše lepo, imate konkretno, kažem, neki početak, neki ugovor, nešto što možete vi da dalje nekako razvijete, kao to je neka možda i vaša poslovna ideja i zamisao koja se implementira u avgustu i vidim da se to razvija dalje. To je kao završetak nekog dugog vašeg putovanja, to je neki duži proces, na nečemu ste dugo radili, sada to dolazi sada se to finišira i nekako ste oslobođeni. Slobodni ste da ili krenete dalje ili kažem da radite nešto u svojoj režiji i da se osjećate komotno i kada je reč o ljubavnom odnosu i da više nema neke brige, neke muke i nekog pritiska. Ako ste krenuli u neku renovaciju, ako sređujete svoj životni prostor, ako ste razmišljali o nekoj kupoprodaji, to se definitivno definiše i završava u avgustu. Konačno imate taj papir, imate taj ugovor, konačno imate nešto u posedu, možda ćete se useliti u svoj prostor i vidim tu u tom smislu stabilizaciju. Možda pronalazite idealno mesto za život, ali ste sigurni tu i sigurni ste da je to vaše i više nema nikakvih dilema i briga po tom pitanju. Ili je to radno mesto koje ste sebi osigurali,
ali to je dugoročno rješenje. Sad, koliko god je trajala ova faza, više godina, sad ulazite u novu fazu koja će isto trajati toliko, ako ne i duže. Ja vam želim mnogo sreće, grupa broj 1. Ovo je bilo čitanje za vas. Idemo sada detaljnije za 144 Extra VIP. Pozdrav za grupu broj 2. Hajde da vidimo šta vama donosi avgust. Vi ste izabrali mađioničara. To znači da ste u ovoj energiji kada nekako imate osjećaj da sve možete, da ste u fantastičnoj poziciji, da ste inspirisani, da ste svestrani, da postižete mnogo toga u isto vreme, puni ste energije, puni ste ambicije, puni ste novih ideja i ne samo što ste puni ideje i ambicije, vi realizujete mnogo toga, vi krećete u realizaciju, spremni ste da nešto pokrenete, spremni ste da mnogo toga postignete. Avgust mjesec je dosta aktivan za vas, vi ste aktivni u avgustu i vidim da nekako, ako ste do sada, ako ste bili iscrpljeni, ako je bilo neke pauze, vidim da vam se sad vraća energija, kao da ste u međuvremenu napunili baterije, ili se dešava nešto što vam vraća motivaciju i što vas prosto baca na posao. Hajde da vidimo šta još. Nešto što vas pokreće, onako, baš motiviše. Snažna motivacija za mnoge iz grupe 2 u avgustu. Ili se nalazite na nekoj fantastičnoj poziciji sa kojoj možete mnogo toga da realizujete u isto vreme. Da vidimo šta još grupa 2. Produktivnost, vredni, radni i produktivni. Ovo su vaše vizije. Grupa 2 konačno realizuje svoje vizije. Neću da kažem da je ovo puka manifestacija. Vi ste radili na nečemu. Imali ste viziju, imali ste svoj cilj i kao da sad krećete u realizaciju nekog vašeg glavnog cilja. Da. Otvorena su vam mnoga vrata širom u avgustu, ali vidim koliko ste inspirisani. Ovo se nešto kod vas doživljate ogromnu ekspanziju. Vidim saradnju sa različitih strana, vidim komunikaciju koja vas inspiriše i vidim da ste nekako na nivou zadatka. Šta ovo vas pokreće u avgustu? Šta vas oslobađa nekog straha? Vidim neku tremu, neku sumnju, nešto u sebe. Kao da će to iščileti konačno. Oslobađate se te neke nesigurnosti male. Da, ovo je neka komunikacija, ideja fantastična koja se realizuje. Da, imate strah kao da se oslobađate iz straha ili od nekog neuspeha, ili kao da nekome ranije niste mogli da verujete potpuno. Vidim da se poverenje stiče u nekoga ili da vam se vraća vera u nekoga ili u nešto. Ali ovdje imamo boost samopouzdanja svakako. Vidim jedan iskren odnos, iskrenu saradnju, potpunu transparentnost. Iako vas je nešto zbunjivalo, iako ste se plašili nečije neiskrenosti ili ste pomislili da neće ništa ispasti od nečeg, od nekog vašeg projekta, od nekog razgovora, od nekog odnosa, naprotiv, sve će vas u avgustu demantovati i to kako se druga strana ponaša i to koliko prilika dobijate i koliko imate kontakata poslovnih, otvorenih nekih saradnji i mogućnosti. Ovo je poziv svakako ili neka ideja vaša ideja koja se realizuje, kao da pronalazite pravog sagovornika, pravog saradnika, možda komunicirate sa nekim i na daljinu. Ja vidim da se uspostavlja saradnja sa nekim koga ste možda i skoro upoznali, ali to je stabilna saradnja. Vi brzo stičete poverenje u tu drugu stranu. Možda ste i ranije imali neka negativna iskustva, ali to je sve škola, to vam je sve nekako koristilo, jer sada imate priliku da praktično nešto i primenite i da sa nekim realizujete tu svoju ideju i projekat. Vidim da se to realizuje bez smetnji.
Vidim iskreni jedan odnos, to sam rekla, kao da se nešto konačno pojašnjava. Vidim da više ne sumnjate u nekog konekcije. Ovo su veze, konekcije, kao da se umrežavate sa ljudima koji su fantastični saradnici, otvaraju vam nove vidike i vi imate neku novu perspektivu i zato vas to motiviše. Night Ride. Ovo je malo, kao da ste malo sledili i slušali svoju intuiciju. Vidim da ćete biti presrećni ovde zbog neke saradnje. Presrećni zbog neke saradnje. Imate direktno kontakt sa nekim, imate i neko posredovanje, možda će vas neko preporučiti. I vidim da je to važan moment. Vi se povezujete sa nekim ljudima ili sa osobom, ne znam, ovo će biti neki fantastičan tim, možda čak i ljudi iz neke druge sredine, druge zemlje, možda i to imamo kao opciju za grupu 2, jer kažem, vama su važni kontakti. Imate neke razgovore, pregovore, dogovore, odgovore, pozitivne neke odgovore i kao da se započinje nešto važno za vas veliko baš u avgustu. Ali to je nešto što vas, neka kreativna energija, vidim da vi nešto kreirate, da ste vi ovo zamislili, vi ste ovo pokrenuli i vi ćete to i realizovati. Radite nešto prosto, eto, igrajući se, uživate u tome. E sad, ono što vas je plašilo, ono što vas je, kao da vam intuicija govori, isto upozorava vas, i mislim da vi sledite svoju intuiciju, pa nećete ni pogrešiti u ovoj nekoj situaciji. Možda vam baš intuicija govori da bez obzira na to što ste imali neko negativno iskustvo sa nekim drugim, da u ovoj situaciji uopšte da se to ne odnosi na ovaj odnos, na ovu saradnju. Takođe imate neko ko apsolutno ko vas razume u dušu. Eto, vidim neku sličnu energiju, sličan senzibilitet i prosto ćete biti srećni što sa takvom osobom ulazite u neku priču. Da li emotivno, da li poslovno, ali vidim da ste baš onako slični i da imate istu neku viziju, da se tu potpuno usaglašavate. Vidim jedan izbalansiran odnos ili kao da se neka situacija, istina, vraća u balans. Ja vam želim mnogo sreće, grupa broj 2, ovo je bilo čitanje za vas. Idemo sada detaljnije za 144 Extra VIP. Pozdrav za grupu broj 3, da vidimo. Vi ste birali kraljicu pehara, ovo je potpuno prepuštanje nekoj situaciji. Potpuno ste opušteni, uvereni ste u nečiju ljubav, sigurno se osjećate u tom odnosu, na poslu vidim da ste inspirisani, ovo je sad vreme ispunjenja zaista vaših nekih želja, ali vidim da uživate u poslu, da uživate u ljubavnom odnosu, da uživate u druženju, da je za mnogi iz grupe 3, ne znam, avgust kao vreme odmora ili jednostavno ne samo odmora i opuštanja, nego mesec koji donosi tu neku ličnu satisfakciju. Da vidimo na koji način kod grupe 3. Da, mir, spokoj, nema tenzije, nema sukoba, nema nekih unutarnjih sukoba. Da, potpuno ste nešto prevazišli, izvan ste neke priče, iznad ste nečega, niste više u konfliktu sa nekim, sa samim sobom, niste u nekom prilagođavanju, ne morate nešto više. I vidim da se prepuštate ovde i nekom svom poslu i osjećaj tog zadovoljstva i ličnog nekog zadovoljstva, ali i zadovoljstva što radite tu gde radite i što možete, što vam se posrećilo da možda radite sa nekim sa kim želite da radite, vidim kooperativnost, vidim vrlo produktivnu saradnju, vidim vaše ideje,
vidim ozbiljnu motivaciju koja dolazi od drugih ljudi, vidim taj podstrek i jedni druge motivišete. Vidim da ste vi ovde oslonac i stup nekome u avgustu, jer ste vi u miru sami sa sobom, vi imate tu stabilnost. I kao da dolazi idealna poslovna prilika, kao da dolazi idealni partner, sa nekim uspostavljate kontakt, neku zanimljivu komunikaciju koja vodi možda u neko sjajno prijateljstvo ili ljubavnu vezu. Takođe, ovo je mesec kompromisa za mnoge iz grupe 3, pa ćete osjetiti veliko zadovoljstvo jer druga strana spremna na kompromis. Takođe, da li je to u poslu ili privatno. Izlazite iz nekog sukoba ili neke tenzije, mislim da ste osjećali neku tenziju i prosto više nemate osjećaj da ste u nekom ringu i da ste u nekom gardu. Jednostavno vidim da spuštate garde, da se potpuno nečemu ili nekome, kao što sam rekla, prepuštate. Jer nema više bojazni, nema sumnji da se nalazite na pravom mestu, da ste u pravoj vezi, da ste na pravom poslu. Ovo su vaše dileme, unutarnji sukobi, nespokoj, zato što nekome, niste verovali, nije bilo mira u nekom odnosu, nije bilo mira u nekom okruženju. Ovo su strahovi, ovo su ozbiljne tenzije, pokušaj manipulacije, kontrole. Vidim potpuno oslobađanje od te kontrole, preporod, sloboda. To vidim za grupu 3. Konačno imate nekoga i vi nekoga na koga možete da računate, apsolutnu podršku i kao da i krećete nešto iz početka, kao da se oslobađate nekih stega i okova, više nemate tu taj obruč. Potpuna sloboda, vidim slobodu za grupu broj 3. I isceljenje. Možda je ovo neka loša navika ili nečiji loš uticaj na vas. Prevazilazite strah, vidim da se bacite na posao, ovaj posao je fantastičan, vidim da vam donosi dugoročnu dobru zaradu i to je nešto što vi volite da radite, u čemu uživate zaista, kao da konačno pronalazite svoju oazu mira. I to je kroz posao, kroz neku aktivnost. Možda je ovo neki hobi, ali vidim da pronalazite svoju ekipu ljudi, vidim da pronalazite neki fantastičan tim, da se sa nekim ljudima družite. I to kao da vas neki projekat spaja, kao da vas spaja možda neka ljubav prema tom istom hobiju. I vidim da se preko tih nekih aktivnosti povezujete sa fantastičnim ljudima. Tu pronalazite ono što niste mogli da pronađete možda na prethodnom radnom mestu, u prethodnoj vezi. Vidim potpuno u tom smislu obnovu. Vašu ličnu. I jačanje i osnaživanje. Prosto kao da ćete, ovo je blistanje i cvetanje na mnogim nivoima. Grupa 3 mi je mnogo propatila i namučili ste se mnogo. U nekoj vezi, u nekom radnom okruženju. Vidim mnogo bola, suza, ali kažem, to je neko bolno vaše iskustvo. Vi kanališete u nešto fantastično. Mislim da stvarate nešto i kreirate nešto što će ostaviti traga i na vaše okruženje i mislim da nešto divno poklanjate drugima, inspirisani svojim nekim ličnim iskustvom. Avgust mesec vam nudi priliku za tako nešto. Da svoje iskustvo neko životno pretočite u neko fantastično možda delo ili da vas to poveže sa nekim ljudima koji će vas inspirisati. Da. Grupa 3 mi je izuzetno hrabra i snažna, ali imamo tu lavovsku energiju, baš avgustovsku lavovsku energiju kada vi kidate taj neki obruč, kada izlazite iz tog nekog obruča, kada se oslobađate tuđih uticaja, nekog osjećaja kontrole ili nekih manipulacija. Vidim da više ne radite za nekoga, nego da tu svu svoju snagu, kreativnost, ideje, iskustvo usmeravate na nešto što će vama značiti na mnogo načina. Ali vidim da se konačno oslobađate ove toksičnosti u avgustu.
nema više uzroka vašem neraspoloženju, patnji, suzama. Grupa 3 će mi prodisati. Smena dana i noći. Niste više potišteni, niste više u nekom strahu i pod tenzijom. Grupa 3, ovo je bilo čitanje za vas. Želim vam mnogo sreće. Idemo sada detaljnije za 144 ekstra VIP.